Čini Bože, učini da obožavam one prave, dostojne obožavanja, one koje u sebi božansko nose. Pomozi mi Bože da samo bitno mi bude, u biti nebitno napravi da biti ne može i da se nikad zbiti neće. Zbi mi radosti u život. Podaj mi Bože da mogu da dajem, podanike da nemam, podanik da nisam. U belom danu da obelodanim da srećan sam. I sačuvaj mi Bože lažnog obožavanja. Podari mi dar kajanja, dar darivanja, ovako darovi da dam darove koje si mi ti dao. Molim ti se za to. I oprosti mi Bože što ću nekad i prost biti. Od pogrešnih ljubav prositi. Oprosti mi sve što sebi ne mogu i što drugima mogao nisam. Oprosti čedu svome, ja tvoj sin sam. I sjeti me Bože na ovaj tren. Ovo je trenutak u kome sam ti bio najbliži, u kome sam pisao ove tvoje misli. I podsjeti me Bože da ovo nije bio san. Bože moj, toliko sam ti